Pozdrav sekiraši! Ovo je jedan od razloga zbog čega volim svoj posao i volim to nasljeđe koje ostavljam, bez lažne skromnosti. Znam da smo na mnogi ljude uticali i da smo dosta raširili kulturu korišćenja računara i generalno gledano promovisali smo dosta modding, promovisali smo tehnologiju generalno gledano. Pre nekih dve nedelje sam dobio jedan poklon. Naravno, zbog zdravstvene situacije nisam mogao odmah da snimam, ali evo, sad je već prihvatljivo, imamo naočare, može da se cepa. Neka suština je da sad imamo jedno misteriozno otkutavanje. Otkutavanje, da pričam. Ok, pogledajmo sad kutiju sa svih strana. Lepa, okrugla, valjkasta kuhinja. Kuhinja. To ti je, kad neko krme non stop i gladan. Kutija, Dušan, saberi se. 3 X logo, sviđa mi se ovaj detalj, sviđa mi se. Si ne može niko kaže da Bubamara nije najbolja loptika napravljena heksagon. Šta mislite da je unutra? Nek prođe 15 sekundi, ja sad okrećem u kutiju. Šta mislite unutra, pišite mi u komentarima, živo me zanima da li ćete pogoditi. Dakle, ajde, cijela ideja da pogodite. Šta mislite da je unutra? Dakle, već imate dosta dobar hint s ovom kutijom, sa sve. Pozdraj video pa napiši. Ajde, molim te, pozdraj i napiši. Živo me zanima. Kratak predah. YouTube 35% popusta na Windows i Office uz promo kod X6. Čekajte link u opisu. Ok, onaj koji je pogodio je vratno onaj koji je poslao. Nikada u životu ne bih rekao da će da me sačeka ovo unutra. Dakle, otvoramo. NT Cable Sleeve, Instagram. Skenirate ovaj QR kod. Dobili smo modding kablove od NT Cable Sleeve-a, odnosno ekipe. I ovdje vidiš QR kod. I ovdje vidiš QR kod. Kablovi za modovanje, custom made. Ali, ono što je ovdje stiglo je manje vrijedno od ovog ovdje propratnog pisma. Ovo mi je stiglo u vreme kad sam bio baš iznerviran hardcore, zbog toga sam i navukao i herpes i mi pao imunitet od nervoze. I nevjerojatno je da svaki put kada mi se to desi, kad sam u to nekom downu, kao da neko gore pogleda, iako ja ne verujem u pravom smislu te priče u Boga, ali verujem u tu neku silu, ne znam kako da objasnim, svaki put se desi da me ovako nešto podigne. Nevjerojatno. Da li je to neko ko me startuje na ulici od vas, da li i kaže neku lepu reč ili šta već. Vidi kako je lepo napisano sve. Ja ću sada detaljno da pročitam. Dakle, ovdje imamo QR kod, obavezno zapratite NT Cable Sleeve ekipu na Instagramu nt.cable.sleeve. Kaže ovako, pozdrav Dule. Pre svega želimo da ti čestitamo na odličnom forumu /sajtu/YouTube kanalu koji vodiš sa tvojim kolegama. Jer zaista tako nešto je potrebno našem tržištu, pre svega na edukaciji kako mlađih, tako i starijih ljudi. Vidiš, znači, Nenad Trkuljić, odnosno NT, a.k.a. Serbian Boss na forumu, u potpunosti kapira šta je naš primarni zadatak. Dakle, mi širimo kulturu edukacija na temu tehnologije. Trudimo se da pravimo ozbiljan sadržaj. Shvatite to ljudi, samo se trudimo. Ali, također se trudimo i da zainteresujemo mlađu publiku za to. Zbog toga se ja trudim klipovima da budem neposredan, da budem opušten, jer kad god snimim ozbiljnu video recenziju, pregleda nigde nema. Ali, suštinski nikada ne promašimo taj neki video, ubadamo u suštinu, to je jako bitno. Tako da ako vas smara forma, na pogrešnost u mjestu. Treba da vas zanima suština. Da li ću ja da kažem ovaj laptop kida, ili ću ozbiljno da objasnim ovaj laptop je ozbiljna mašina, jednostavno rečeno. Želim da zainteresujem mlade, to je naš primarni cilj, inače ćemo biti u jednom opasnom problemu duže staze. Moje ime je Nenad Trkuljić, Serbian Boss na X forumu i već duže vreme pratim tvoj rad. Po struci sam IT inženjer u medicini i bavim se softverskim povezivanjem i puštanjem u rad medicinske opreme kao što su CT skeneri, magnetna rezonanca, rengeni itd. Radim sa vrhunskom serverskom opremom, radnim stanicama, virtualizacijom i drugo. Nema bolnice / doma zdravlja u Srbiji gdje nisam radio i puštao neki od sistema i nažalost obišao mnogo crvenih zona. U slobodno vreme kao hobi sa svojom devojkom Anđelom pravim ove kablove, tačnije ekstendere. Veruj mi, jedno sam joj pokazao kako se prave kablovi i moram da priznam da ih mnogo bolje pravi od mene, što bi rekli i nadmašila učitelja.
ja naučim suprugu, supruga nauči mene. Tako treba funkcioniše porodica, da bude skladna i mnogo mi se sviđa što ste od toga napravili sjajan hobi slash porodičan biznis. Takođe, oboje smo veliki zaljubljenici u kasno vodena hlađenja i modovanja računara, tako da uskoro na tvom forumu naš projekat Diamond. Ispratit ću obavezno, definitivno kad rešim neke stvari u svom životu i kada budem rešio par nekih gluposti, ne bih da pričam o tome. Suština je da ću se vratiti definitivno na forum, jer me nema jako dugo na forumu i hoću se vratiti na tom korenu i da podižemo forum. Shvatio sam da je mnogo bolje da gajim svoje platforme koje su stvarno moje, nego da se jurim po YouTube-u i sličnim platformama, da je danas to može se desi kao što nam se desilo. Razlog našeg poklona tebi jeste da nekako doprinesemo IT komuni, iako ovo nije zaista mnogo. Kablove koje šaljemo naravno možeš da zadržiš za sebe, pokloniš nekom ili organizuješ giveaway, uostalom šta god odlučiš. U paketu su ekstenderi, CPU 4 pina, 1x8 pin, 24 pin i 2x8 pin GPU. Ono što mi možemo jeste da ukoliko imaš potrebu možemo uvijek da te sponzorišamo sa kablovima za neke tvoje buduće buildove ili sa vremena na vreme ako želiš da organizuješ neki giveaway. Ok, ovo je zaista jedan lep gest. Hvala vam srca, svi ih zapratite, imate u opisu linka njihovim Instagramu, ne zato što su nam ostavili ove kablove, ne zbog toga što će pomagati oko giveaway-a, nego zbog toga što ja sve vreme pričam o tome koliko mi nismo veliki kao država, te ljudi moraju da shvate i koliko je jako bitno da se svi držimo zajedno i da svi zajedno imamo cilj. Mislim, ok, svako nek ima svoj brand, to mi je skroz ok, ja mislim da sam ja jedini lik, bukvalno jedini lik koji snima te klipove, koji bukvalno svaki drugi kanal ispromovisao, pričao o drugom kanalu i pričao ljudima kako smo mi jedna velika porodica. Sad, ne čini to mene boljim od ostalih ljudi, da me razumete pogrešno, ne idem ošte u tom pravcu, ali ja stvarno tu vrstu problema nemam da nekog ispromoviše kad radi neku dobru stvar. Mogu bi istini za volju i do sutra da kudim loše stvari, ali onda kad to radim i kada izbacim kritiku, ljudi to skapiraju kao hejt, tako da više to definitivno neću raditi, bar dok naš narod ne sazri, pošto definitivno nije problem u meni, jer samo iz kritike, da li je to dobra ili loša kritika, se postaje bolji. Pratili smo tvoj najveći uspeh vezan uz XR i mnogo nam je drago da tako nešto dolazi iz Srbije, da ste nas lepo predstavili u svetu. XR nije samo moj uspeh, XR je uspeh podjednako i Neše i Nemketa, odnosno SS Mods ekipe, ali to je upravo što sam rekao, kada smo zajedno kao dva brenda, ali kao jedan tim nastupali, šta se na kraju desilo, pa bili smo najbolji na svetu. Mislim da je to jedan naš problem kao Srba i Srbije, što trebali bi više da radimo te tih kolaboracijama, da istini za volju toliko ima loših ljudi da i razumem. Ja recimo ja sa nekim domaćim youtuberima sam totalno presikao konekciju jer se ispostavilo da su katastrofa. Ali okej, da ne mračim ovaj pozitiva pa idemo dalje. Želimo ti puno sreće i uspeha u daljem radu, veliki pozdrav, Nenad i Anđela. Nešo, Anđo, hvala vam od srca. Sad ćemo da otvorimo kablove, da vidimo kakvi su, da procenimo kvalitet, da radimo recenziju, nema da mi se provlačite tu na fore, razumiješ, da bude sad ono kao poklonili smo Duetu pa je to najbolje. Ne, stani. Kratak predah. Termo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. Ono što ću definitivno da uradim je da zadržim ove kablove i da sačuvam za neki projekat iz jednog razloga što su prvi i što su ex-customizovani, koliko sam uspeo da vidim, što mi je sjajno. Mnogo dobro izgleda. Mnogo ste lepo ovo zapakovali i stvarno je sjajan paket. Evo 24 pina extender, vidi ga, X logo. Sviđaju mi se češljivi, sviđaju mi se što su i češljive customizovali, odnosno koliko vidim ovde farbali, što je sjajno. Zašto da služe ove češljivi? Pa da jednostavno drže kablove da budu savršeno ravni, jer mnogo je lepo kad su savršeno ravni. Da, i ovo bi u prilike ovako išlo. Ovo bi išlo ovde, ovo bi išlo u matičnu ploču i to bi na matičnoj ploči izgledalo fenomenalno. Treba neko šire kućište uzeti ovde i čak treba napasti baš pod ovim uglom. Dakle, bilo bi glupo da se ovako savija, ali baš pod ovim uglom se napadne kućište da bi to sve izgledalo kako treba. Ok, smislit ćemo neki giveaway, zvaću vas ja uskoro, pa ćemo se dogovoriti da nagradimo malo i sekiraše, da i vas isto i dalje ispromovišemo, mislim da zaslužujete. Sjajni su ovi kablovi, stvarno je mnogo dobro odrađeno. Dobar je sliv, sviđa mi se. Idemo na sljedeći kabel, vidi kako je lepo. 8 pina i 4 pina za procesor. Kapiram da ovi češalj, da, vidiš češalj može da se ovde isseče ako mi treba samo 8 pinac. Mada je grota ovo seći, bukvalno bi ostavio ako fake, iako nema konektora matične ploče, mada sve matične ploče koje sam ja koristio imaju taj dodatni
Jako lepo, ista tema, svaka čast ljudi, stvarno su kablovi predivni. I ovdje imamo 2x6+2 za grafičku kartu. Isto mi se sviđa što ste ih spojili, što je sve kao jedan konektor. Samo zamisli u kući što ovako. Znači, definitivno mora da imaš grafičku kartu koju ima sa gornje strane ove žabice, da bi ovo jednostavno ovako lepo palo. I onda s češljivima to sve namestiš. Ok, sačuvat će se za neki poseban mod. Sada koliko će to dugo da traje, ne zna. Malo je sad problematično i praviti modove zbog nestašice i grafičke karte i svega. Baš je ludnica, ali svaka čas. Svaka čas. Ente Sleeve, zapratite ih na Instagramu, zaslužili su. A vama, Nešo i Anđeo, imam jednu poruku samo da pošaljem. Nastavite, nemojte nikada da stajete i ono što sam ja definitivno učio iz svog života i svog posla je da samo treba se istraje. Sve može da uspe, samo treba se istraje, makar i ovako nešto ekstravagantno, da se razumemo, nema mnogo ljudi kojima će trebati ovako kablo. Mislim, jednostavno, modovanje, koliko god, mi na sam glas pričali o tome, koliko god imalo 10.000 i desetine hiljada pregleda na takim klipovima, ljudi vole to da gledaju, ali onih pravih entuzijasta koji ovo kupuju i koji ovo stvarno cene nema mnogo. Pa možda svega par hiljada. Ostanite mi ošto i nas želi ovom klipu, a mi se skoro vidimo u nekom novom klipu recenzili šta god to bilo. Ćao!